I pozdrav ljudi, evo nas u našem prvom videu. Danas ćemo igrati LOL kao što vidite. Ovo je naš novi kanal Scorpion, snimat ćemo Fort. I ostale igrice. Kao što su Fortnite, Valorant i nešto što vi čak predložite. Tako da imate šansu da gledate sve igrice koje vi volite samo na našem kanalu. Ljudi, čim stignemo do 200 sabova stiže pesma. Evo sad ću da kažem prvu rimu. Danas sam ušao u prvi game, a već sam tiltovan jer mi pukao lane. Znači, to je prva rima, ima još ko hoćeš. Ali uglavnom, 200 sabova, lađari ide pesma. Da, kao si u fazonu, a šta to znači? A pesma se radi o jednom gameu u LOL-u kako smo pukli ko kretenčine. I ostali gameovima. Da. Zna se. Ne, rune. Ja, mene rune, brate, ja ne moram. Samo barem ovo da promeni. Dobro, stavi teleport. Ovo. Teleport stavi. Hoću. Ljudi, inače stavljamo teleport zbog naše, ako ste pratili na kanalu Soy Biber, naše taktike na kraju gema. Taktika se zove vataj burek. Da, na kraju gema split pušamo. znači ja imam se teleportom. Ili ono kada je neki fight, brate. Nema nikoga, ili kada mi pušamo i dođemo do baze. Ili na primjer kada neko dođe, na primjer, sad ću da kažem jedan, kada na primjer krene neko da, oni krenu da u fight, mi možemo lagano se teleportamo pa ono, znate. Možemo da se tepamo i onda samo da pobedimo fight. Kad smo projeli. A što neko li ti nemaš još level na branu? Skoro da bi. Ko ima više PTS? Ja imam više, ja imam skoro 30. PTS nego poena, brate. A PTS piše, nemoj, znači... A PTS piše, a kaže se poena na srpsku. Points, da, upravo si. Paglo sam malo. Gle Iverna rune, gle rune za Iverna. Samo da vidim... A gleko, dobro, ove Timo rune, to su red, ajde, da kažem. Bratić, šta imamo od Iverna? A gledaj i Timove su, ja mislim, onako, okej. Pa dobro, za Timo top jesu. Ali kad bi uzeo onaj... Joj, kad bi... A Fioricu ima lagano da uniš. Ivern, brate, ode... Kad bi Tim uzeo Sorker i lađare, ono... Sorceri, valjda. Sorkeri. Nemam pojma. Sorkeri, a? Jer to sorkeri. Sorceri, vato moj. A ti imaš inspiraciju. Inače nisam ja stvarno 19. level, ja sam inače 141. Nego otvorio sam novo VCC. A nije bitno koji si level, bitno kako igraš, tako da... Mislim... Mariću. Molim. Upalim te govim. I da znate, mnogo ćete se smijete na ovom kanalu. Zato se mi tiltujemo ko debili. Nismo normalni. Da. Ne. To sam ja mislio. Dok se mi nismo upoznali, bili smo normalna deca. Sada sve se promenilo. Sada više ne znam. Imamo ovdje i... Što se desilo meni sad? Govno se. Neće. Oj Bože. Tvoje klinačke rimice, bre. Pa ja sam smislio pola rima za našu esmu. Mislio si ti moji. Ajde, idemo buš. Taktika burek buš. Sve taktike za... Buraj buš. Ajde ovdje. Pa sve taktike naše sadrže burek u sebi. Glova ne smije da priđu. Skloni se, stani ovdje. Tako, neće sigurno nas hukaju.
A kada prođu gore, kad krenu... Misli zašto igram. Igrat ću ja. To. Opa. Gledat ima Brauma, brat. A bukvalno, ja svim bukvalno na kraju buš. Nemoj. Ne. Priđi. Hukat će te. Možda će da vardaj. Ovako, bacim ku i beži. Ne. Ne, pusti ih još. Sad. Sad da krenemo. Čekaj, gore. Ajde, kreni. Stav. Bi misicu. Ti si glupa misica, a mi nismo. Da znaš, Do pičku mater. dao sam ti pismo. Misica glupa, bre. Glupa mi. Blitz. A to kao se ne igra protiv tog šulavog heroja, da. Ja ih puc. Da. First blood jesu, brat. Kjera nas jesu, lađa. A brate, nemoj tu da ih puckaš time, brate. Potrudi se da poslije kada ispušaju malo. A Blitz nam ne može ništa, no. U ovom delu gejma, iskreno. Mi samo stojimo ono iza ovih minions. Koliko sam jadan. Joj, pa majku joj. Njenu. Lepo. Ajde, hukaj me. Brate, kad baci ovo, znači... Jesi slasan? Dođi. Ja ću plakati, brate, zbog tebe i tvojih ono reči. Dođi. Šta misliš? Koji si ti dobro, kočiću. Dođi. Moj. Molim te, prestani, znači. Prakaću te zbog tebe. Prakaću. Znaš šta to znači? Prakać. Ide, hukaj me. A ti, brate, nećeš da umreš, ja vidim. Ajde, vardam ja. Ja da vardam, ono. Gledaj stoku koja me gađa sa kupa. Majko. Ona misli sada da sam se ja beko, ali... Shit, dobić! Ja sam annoying champion. Tako ćemo da kažem. Da to neka beba smije izabrat. Ne, to si ja smijem. Namjerno tako. Beba. Pa dobro, lep sam, mislim. Ajde, udaraj pičku, ajde. A oni, brate, ne razumeju da ih mi otkidamo od života. Ukaj me, se slasan. I masan. Evi ti ga udaram. Pa mi ih kidamo ovdje, mi bukvalno, ja nemam jedan health manje, ono. Imam tačno onoliko healtha koliko mi treba. 740 od 740. Ne daj. Neka ih nek idu, brate. Gube level. Ne, hukome! Brzo! Ma ne, dođi! A kako ste lepo na mami? Dođi ovdje! Evelyn, idi gore. Evelyn, mama. Ja se levelam. Ubijamo malo zeleno sranje. A, gotovo. Nemoj, vidjet ćete. Dobit će više. Ja mislim da te već vidjela, tako da. A neka. A što me ovaj Blitz huko... Jebot je Keo, beži odatle, ubit će te. Neće, ne brini se. Ja samo što sam samo jedan huk, ono... Brate, dobio sam po čelu, dobro, brate. Ali barem nisam flash istrošio. Ispao sam pametan dosta. Hajde kako ti glumi da se bekaš. Nek ide, zaostaje sa farmom, brate, mnogo. Koliko? Reci mi. Još malo. Kad bude? Pa pička ti mater. Ne. Evelinček. Beži. Ovdje Evelin. Dođi.
Nije. Vardo sam tu da znam. Ja samo Conqueror malo prukam, tako da sam miran. Jo, on se kao pomeri u zadnjem trenutku. Ja bukvalno vodim ove liko. Evelin, beži. Vidimo. Evo je Evelin. A bukvalno oni ne kapiraju da je mi vidimo, ono, i tu full. Kao, ne. Ti si retardiran. Čuvaj me. Udaraj, pičko, udri, pičko. Ajde, ostani. Drži retardir, šta se vraćaš nazad, alo! Retenčina. Ostani još. Hoćeš kurac da sam još da crkneš. Uće, Evelin, Žive bek. Ne, nemoj, imamo ih. Imamo ih. Ostani. Ja ti kažem da ih imamo, znači bije. Beži, help. Jer lik ima... Mariću. Molim. Imamo ih, brate, imamo ih. Pa ne, na šta ima lik? Na šta ima na blicu? Bukvalno uzeo lik Ignite na blicu, pa ti vidi. I ajde na ovaj vard. Blici uzo, dobro je. Aj na vard. Aj na ovaj vard tamo. Ajde na vard, čekaj. Kod blica vard. Ne, sklonili se vardovi. Dobro, ništa, onda ja na tube. Ja na miniona, ja ću da budem pametni. Nisam. Shut down. Bravo. Ček, SS. Da se napiše radi re. Koliko sam, brate, cancelovo ovog... Tyler. Šta da radim? Evo smradina. Kada mi neko bane, ja sulam. I zato što si radio to, navlači nas ovaj kreten. Beži. Evo, hukaj mene, stoku. Hajde, hukaj njega, ono, on je nebitan, šalim se, nemoj sad da livaš, molim te. Tipični kovač, sad će da liva, brat. Da sam imao 1 sekundu da je Round gađam. has disconnected. Srpski jezik has left the chat. Left the chat. Srpski jezik left the chat, ti si retardiran. Pa iskreno, brate, kako pričamo, niko nas ne razume. Ko da smo došli iz Turske, brate. Hukaj. Iz neke turske serije da smo izašli. Kako ovaj Sad ćemo blic. stojim ovdje, budi blizu mene. Imamo plating. Bež. Kako sam dobar, a? A ne, brate, nije trebao si još da ih navučeš. Da ih navučem. Pa budi na vlakuša, brate, budi mamac. Brate, ja sam ti samo mamac za žene. Čuti, molim. Ne. Dobro, ja imam heal. Ovaj smrdan, ja ću jedan krivu. Ivern dolazi. O, pa Ivan. On je dobar kad stana, pa jebote, da li sam pogodio mini. Hukaće nas. Idi, Ivern. A daj, Takav si krad, a? udri Milju po fitilju. A ne, brate, samo zašto si to uradio, no nisi trebao. A brate, to ti je ona pošalica, udri Milju po fitilju. Bože, sačuvaj. Ti tvoje pošalice, bolje da ih ne Alo, znam. idem. SS, šalim se. Ajde, u bušu, dolazi nas sa leđa. Sa leđa će nam Alo, doći. smrdanje je nestao je smrdanje. Evo je, alo. Ja, brate, kličem neko dugme, nebitno. Vraćaj se, bek. Ajde, imamo ih. No, da si ih sad stano. Ne. Bilo bi srađe od meda. Podvuci se ovom da te huka, podvuci mu se. Bum bre. To je taj jasu. Što ga je kula roknula, brate, lik ne zna više kako se zove. I ja sam ovdje, dođi, imamo ih. Ček. Gledaš mi pucam ovdje. Ajde, dođi.
Skloni se u kraj buš. Eto. Čuti, ja sam ih pobio ovdje. Gdje bije kula minione? O, Help. Kakav profesionalni play je ovo bio, iskreno. Shield. Turret bije minione, ja samo kliknu E. Kad sam im pa nisam dobio asist. Kako kidam, brate. Ustani još. Imam 1500 gold. A zato nema helta, brate. Ona ide, ona kida. Zašto pitaš, zašto pričaš? Ako tako ide pesma. Koji smo mi kraljevi, mislim. Stan, retarde, stan. Alo, Iver nije uzao. Ma dobro, neka uzme. Vratiš nas ideš. Iver. Dođi blica da urniš. Gle što će da me huka, mali. Mali, hoće da me huka. Običan smrdonja, ja kažem. Koliko zostaje ova misica u farmi, brate, od mene? Previše. Ona pita, ona priča. Ja samo stojim ovdje iza miniona i kidam ih. Ovaj Blitz vidi se da nema talenta, brate. Ko ja. Ljudi, znaš kakav sam vam ja sa Blitzom? Gori nego ikada. Sad ću da uzmem da sluvam ove. A gori nego ikada 3 put za redom dobio je sa Blitzom. Dobro, pa mogu ja. Ono, lako je iskreno igrati suporta, po meni. Znači nije, ajde ja malo. Ja to moram da kažem, da se vidi da... Da priča... Huk, ajde hukaj me. Nemoj, brate, neće da te... Kuca mi neko, brate, povratim. Ajde, a ovaj bukvalno svi na istom mjestu sve vreme. I ono čeka od nas da ćemo mi tu da priđemo i da ćemo ono da mu damo ono, da nas huka. Nemamo ih. Znam ja sad da ih nemamo. Aj sad ovo. Šta misliš o ovome, a? E pa sad si rano krenuo, ja ne znam stvarno kako da ti pomognem i da ti kažem da si pogrešno ovo sve odradio, ali... A brate, ja nisam skočio, da sam ja skočio, mislim, bilo bi drugačije. Mislim, stanali bismo ih, to bi se prvo desilo. Ja su legendary, 12-2 ja su. Ja 2-1-0, šta hoćeš. Ja sam bolji. Ne, bi cool, imamo playtik. A ja sam ti pobegao. Malo sam ga pukao. Malo još jednom. Još jedno kuj, ulti i to pada. Ma pada je on i sa mojim, brat, ulti. Jak sam. Bukvalno, koliko ima misica farme, brate, u ovom trenutku? Ona ima 3 farme, otprilike. Ima 50 pa. 20 farme ima više. Kakvi su to nubare, mislim. Imam 2400 gold. Nemam cijel neki dobar item baš da uzme. Ajde skočimo na njih, ajde pustimo da ih propušamo. Ajde kao idemo vuda, čekaj da vardamo. Ovo neki naš, strahinja. Zamisli ovo igra... Doći će u ušu. Kao mi sad, da, ja mislim da nas vidi ovaj Blitz. Joj, dajemo joj farmu, jesmo glupi. A dobro. Ovo je zadatak. Samo nemoj da mi uzmeš kill, please. Pa dobro, pada ko stoka. Bom. To se traži. Si vidio što sam multi dobar baš. Ode ja, bck. Ja bukvalno imam 3260 golda. Ti, brat, imaš malo Kupit ću Trinity, ja? Da uzmem Trinity. Šta misliš o tome? Imaj ti što ćeš. Znači ovo ću i ovo i onda da kupim buce i da krenem Trinity da gradim. Ali pogledaj sada šta ja svi imam, brate. Ja otišao.
Goodbye. Dobro, uzeo sam onog velikog, brate. Ja ako ne napravim paint ovaj game, ja ništa nisam. A ja sam se još level up. Dođi kulu imamo. Beži, beži. Ako te pukne. Triple ovaj bratić. Kvadru. Paintu neće da ima. Jebik. A ja htio da mu drpim kilu. Ja ću barem miniona da uzmem, neću. Ajde imamo barem mi kulu. A lik napravio kvadru, sad će ovaj Strahinja da si istiltuje kak bol. Da se mi barem kulu duzem to. I da, sad da možemo da otvorim orb. Onaj, znaš onaj orb što ću da dobijem? Sad, danas ga dobijem. Ajde nastavljaj. Ajde Dragana, ajde Dragana. Ovaj Strahinja zna šta radi. Lik je 19-2-1. Ja sam 4-1-0. Vidi se ko je bolji. Ja, naravno. Ali iskreno jesam dobar onaj play sa Blitzkrangom, što je... Zvali Vard. A video sam, neka smajta. Smijte, brate, smijte. Neće da ulete, brate. A neka ulete, ono, barem ćemo da ih pobijemo. Gledaj, gledaj što spuna. Gledaj gdje, ja... Jo, gle, brate. Ma neka ide na bot, neka ide na bot. Ajde, dođi ovdje po džungli da se šetamo. Ja mislim da... Dođi, dođi! Dođi! Ne, bacila je neki... Brate, ubit će ga kula. On je... Dobro. Bratić, šta poradi? Šta Ivern radi, brate, on je zdravo, ovaj ćemo game samo... Ako ne surrendaj ovaj game, mi ništa nismo uradili. Mislim, gledaj, ja njih hidam, ja su njih hidam, a brate Strahinja nemoj da mi stolaš kilove, brate. Strahinja, znamo da si loš, ono, tako da mi ga boostamo. Boostajte Strahinju, zovite 3-3. Zovite 3-3-3-3-3-3. Ako ne dobijem sad, onda, brate, sad će ovaj da dobije kutiju, mali. Strahinja. Daću tebi, Honor, iskreno zaslužuje si, dobro si. To, sad otvaramo Pulsefire token. Ljudi moji. Šta sam ja dobio? Ja B dobio. Ajde da slušaš moju reakciju, da vidim šta ću ja dobiti. Evo sada prvo ćemo da uzmemo. Alo, jer me čuješ? Uzimam ovo, sad ću da otvorim ovaj Hextech. To sad sam uzeo, ajde, prvo jedan hero, eto, Zaira. Ajde, malo da je prodamo. Da si ima... otvaramo. Na šta sam dobio? Imperial Lux, brate. Ili Roland, brate. Imperial Lux sam dobio, brate. Matador Alistara sam dobio. Znači, ljudi, bukvalno imam, znaš koliko skinova za Alistara? 2. I to sam ove godine dobio ta 2. A ne, brate. Gledaj, ajde zovemo Strahinju da vidim da li može da priča s nama. Zovem Strahinju. A brate, žao mi je što ne mogu da dobijem Pulsefire Ezreala nikako. Jer me čuješ, Strahinja? Jer nas čuješ? Zdravo. Gdje si? Dobro si je bilo? Prosto mi invitali. Pa bratić, igrao si Jasu, odigrao si... Pa sine, ja sam doktor, ja su od 14.000 poena na Jasu, imam više kilova nego. Nemam pojma, invitovali me likovi, ja išlo da ne budi, Majo igramo s njima. Ja sam na midu, nema neko me flameuje ako odem 0.20. Dobro. Darčić.
A i meni, ja igram. On u Q. Neće. Ovaj nije normalno. I ljudi, tak zove, to bi bilo to od ovog klipa. Šta Nadam vam se ka- da ste uživali. Šta da Ako kažem, jeste, bili smo mnogo dobri, brate, ne može to tako. bacite like i subscribe. Sad, Uključite naravno. zvonce i vidimo I to. se u sljedećem klipu. Ajde. Ćao.